Renost dana Ašure. Ašura je 10. dana svetog meseca Muharrema. On je poseban i veliki dan kod uzvišenog Boga. U tom danu je Bog spasio Mojsijev, odnosno Musao narod, a Faraon i njegov narod je bio potopljen. Pa ga je zbog toga kao vid zahvalnosti prema Bogu Mojsije mir i spas neka na njega postio. Zatim ga je postio i naš poslanik Muhammed mir i spas neka je na njega. Od Abdullaha sina Basovog, Bog bio zadovoljan sa njime, se prenosi, poslanik mir i spas neka je na njega je došao u Medinu i primetio je da Jevreji poste dana Šure, pa ih je upitao: zašto to činite? Odgovorili su: ovo je dobar dan u kojem je Bog spasio Izraelčane od njihovog neprijatelja, pa ga je zbog toga Mojsije postio. Pa ja sam Mojsiju preči od vas, rekao je Muhammed mir i spas neka na njega, zatim je nastavio da posti taj dan i naredio da se posti. Stoga post dana Šure je velika stvar i on biva razlogom oprostu greha od prošle godine. Rekao je vjerovjesnik mir i spas neka na njega: post dana Šure je uzrokom praštanja greha koji su učinjeni protekle godine. Pa ko bude postio dan Šure, 10. dan Muharrema, sleduje ga ova velika nagrada. Ako bude postio i 9. dan Muharrema, nagrada biva još veća.